Dobrodošli na kanal Natašini psi. Sve što treba da znate ukoliko putujete sa psom u Grčku. Sezona godišnjih odmora je uveliko počela, a omiljena destinacija koju ljudi iz Srbije rado posećuju je Grčka, pa ću u ovom videu predstaviti sve što treba da znate ukoliko na more polazite sa psom. Priprema za put sa psom. Pre polaska na put osnovno pravilo je da proverite da li je pas uredno vakcinisan, očišćen od unutrašnjih parazita i zaštićen od spoljašnjih parazita. Zdravlje psa je takođe izuzetno važno, pa pre nego što krenete na put konsultujte se sa veterinarom ukoliko pas prima neku terapiju i sa sobom ponesite dovoljnu količinu lekova za sve dane boravka na moru. Dokumenta za psa za prelazak granice u zemlje Evropske unije. Grčka je članica Evropske unije i samim tim za prelazak granice sa psom je potrebno da pored pasoša u kom su upisane sve vakcine i podaci vlasnika pripremite i potvrdu, to jest sertifikat o zdravstvenom stanju ljubimca, a koji izdaje veterinarski inspektor. Pored toga treba vam i titar test, to jest serum krvi na visinu titra koji se radi 30 dana posle vakcine protiv besnila, a koju izdaje Pasterov zavod u Novom Sadu. Navela sam dokumenta koja su potrebna za psa po pravilniku za nekomercijalno kretanje pasa u zemlje Evropske unije i trebalo bi da ih pripremite i da budu uz vas da bi izbegli eventualne neprijatnosti ukoliko službeno lice na graničnom prelazu bude zahtevalo svu dokumentaciju za psa na uvid. Smeštaj u Grčkoj. Grčka je zemlja u kojoj ne bi trebalo da imate problema ako sa sobom vodite i psa, jer je kućnim ljubimcima dozvoljen boravak u skoro svim smeštajnim jedinicama. Mada ne bi bilo loše da pre puta napomenete da će sa vama boraviti i četvoronožni prijatelj. U mom slučaju niko nije menjao cenu smeštaja, iako sam nekoliko puta boravila sa psima na moru u Grčkoj, a nadam se da neće ni vama. Plaže u Grčkoj na kojima je dozvoljen boravak sa psima. Na svim plažama u Grčkoj na kojima sam bila, a koliko znam i na ostalim plažama širom Grčke je dozvoljen ulazak i boravak sa psom. Sigurna sam da ćete na širokim prelepim plažama naći zgodno mesto koje ima hlada i za vas i za vašeg ljubimca. A svežu pijaću vodu obavezno ponesite i za psa i neka mu uvek bude dostupna. Kesice za izmet bi takođe trebalo da budu uz vas da biste mogli da počistite za vašim psom. Napomenuću da na grčkom primorju ima mnogo slobodnih pasa koji rado dolaze i na plaže, pa ne bi bilo loše da pas bude zakačen na povodac da se ne bi desilo da otrči u nepoznatom pravcu za drugim psima. Oslobodite ga samo kad sa vama odlazi u vodu i dok na vidiku nema drugih pasa. Praktični saveti. Ne hranite psa nekoliko sati pre polaska na put. Ponesite dovoljnu količinu hrane koju je vaš pas navikao da jede za sve dane boravka. Na pauzama tokom puta izvedite psa iz automobila i nikad ga nemojte ostavljati samog u parkiranom autu. Proverite da li postoji mogućnost hitne veterinarske pomoći na destinaciji koju odaberete. Uz sebe uvek treba da imate pasoš za psa u kom su upisane sve vakcine i zdravstveno stanje psa. Na plaži obezbedite mesto u hladu iza svog ljubimca i dozvolite mu da se po potrebi rashladi u moru. Letovanje sa psom na moru je uzbudljivo, zabavno i puno avantura, a ukoliko želite da sačuvate od zaborava te trenutke, možete mi poslati slike i video zapise na mail info@natašinipsi.com koje ću rado objaviti na svom sajtu Natašini psi i YouTube kanalu takođe Natašini psi. Na taj način ćemo ne samo sačuvati uspomene, već i pomoći drugim ljubiteljima pasa da se upuste u slična putovanja. Srećan put i lep provod!